50 godina nekog događaja je zaista veliki rezultat i impozantan rezultat, prvenstveno i Automoto Saveza Srbije, ali i svih nas, jer malo je događaja u Srbiji koji traju više od 10-15 godina. Ovo je jedan događaj koji evo tu je, danas otvaramo, ovo je 50. Srbija Rally. Počeo je kao U Rally i nekad se vozio od Makedonije pa se završavao na Jadranskoj obali, a danas ga vozim u Užicu i nije slučajno što ga vozim u Užicu i nismo slučajno ni za ovu 50. godišnjicu Užicu. Mi smo želeli da ovo danas bude mnogo spektakularnije, da se voze i neki gradski brzinci, možda i neki koncert da se napravi, ali prosto infrastruktura to nekako nije dozvolila. Nadamo se da ćemo u buduće rešiti te probleme i da će i grad Užice da prepozna značaj svega toga.